Švajcarska je jedan od najvećih donatora Srbiji. Ona svake godine 10 miliona evra posvećuje prioritetnim problemima naše zemlje. Ja se zahvaljujem na tom naporu ne samo vladi Švajcarske, nego i svim građanima Švajcarske konfederacije. I u godinama koje dolaze, uz naravno podršci našim evropskim integracijama, odlučili smo da usmerimo, zajedno smo odlučili da usmerimo ovaj novac i ova sredstva koja će iznositi 35 miliona evra u periodu 2010. do 2013. godine u sledeća 3 pravca. Prvi pravac to je socijalna inkluzija, kao što vidimo i ovo je prvi korak u tom pravcu. Drugi to je podrška onim najugroženijim socijalnim grupama poput Roma. I napokon to je investicije u održivi razvoj i energetsku efikasnost. Švajcarska je već odredila da će raditi i da će uložiti ukupno 10 miliona evra u sledeće 4 godine za tu namenu. To će biti mogućnost da energetska efikasnost bude bolja, ali isto tako da bolje očuvamo našu životnu sredinu.